Pre par nedelja sam dobila komentar da je neko zahtevao rutinu za lice, tako da evo je. Ovo je letnja rutina za negu lica. Počinjem s jednim disklemerom, ja nisam dermatolog, bilo kakav profesionalac, samo govorim ono što radi za mene. Neke stvari možda nisu ispravne po knjiški onako, ali za mene rade, tako da eto, samo delim svoje iskustvo. Pre svega, ja imam suvu do normalnu kožu. Koža je svuda normalna, sem u tom predelu oko usta, malo oko čela, ukoliko dozvolim da bude nehidrirana, tako da, eto, taj tip kože ja imam. Sad, ja mislim da generalno rutina od 15 koraka nije potrebna, već vam treba rutina. Nešto što radite svako večer i svaku noć bez ono mrzi me, ne mogu, spava mi se i tako dalje. Tako da ovo radim svaku noć i svaki dan konstantno. Počet ću sa tom noćnom negom za kožu. Ja ne nosim šminku, nekad malo maskar ili korektora, što je dovoljno umivalicom da skine, tako da ne stavljam nikakve skidače šminke posebne. Umivam lice umivalicom, volim da koristim ovu CeraVe umivalicu ili bilo koju koja nije hidratna, već onako peni i dobro čisti lice. Sada kako je leto, pa se dosta stavlja SPF i on mi nekako otežava kožu, nekako mi zapušava pore i onda koliko god dobro oprala lice umivalicom, volim da sa umivalicom pomešam skrab. Sad, čula sam da fizički skrabovi nisu dobri, da je hemijski mnogo bolji eksfolijant. Ja volim fizički, ja sam probala sa hemijskim, nije mi to, uvek mi tekstura se pokvari, počnem da dobijam mitisere, bubuljice, to mi se ne sviđa, tako da ih ja kombinujem sada. Trenutno koristim ovaj Dermalogica skrab koji je onako praškast i pomešam sa umivalicom 2 do 3 puta, pa na svaka 2 do 3 dana, eto tako. Pre ovoga sam koristila Garnierovu onu Clay skrab i on isto bio odličan. Njega bi možda i preporučila pre ovog zato što je dosta jeftiniji i mislim da bolje radi iskreno. Tako da koji god da koristila, pomešam ga sa umivalicom i perem lice sigurno minut. Prosto pustim da umivalica odradi svoj, da možete pokupi svu prljavštinu i masnoću iz pora i sa površine kože. I ovo radim nakon pranja zuba. Ukoliko imate problem sa bubuljicama u tom delu oko usta, probajte da perete lice nakon pranja zuba, možda vam pomogne. Nakon što isperem lice, idem sa hemijskom eksfolijacijom, biram ove natopljene tufere, isceljem lice, pustim da se ovo osuši i onda ću da isperem lice. Sad kada lepo to isperem, idem sa serumom. Sad, serumi se drugačije, prosto razlikuju mi se leti i zimi, nije mi svaki za sve. Trenutno koristim ova dva seruma. Jedan je sa retinolom, drugi je kao peptid koji pomaže proizvodnji kolagena i biram jedan od ta dva od zavisnosti od, da kažem, potreba kože ili kako se osjećam. Ovaj sa peptidima je malo teži, pa onda eto, kako god želim biram i nanosim to odmah na čistu kožu i puštam da se osuši. Također ja bih htjela da krenem sa nekim anti-aging serumom ili nekim tretmanom i slično. Za par mjeseci punim 25. godinu, tako da mislim da je stvarno vreme da se počne sa nekim malo intenzivnijim tretmanom, ali eto još nisam to počela, tako da sada je ovo od tih seruma. I ukoliko neko ima neki anti-aging serum ili neku kremu koja je baš dobra, možete slobodno preporučiti u komentarima. Zato što opet ne znam, nisam nikada razmišljala na tu temu od do skoro, tako da eto, interesuje me šta ste vi koristile. Kada se oni malo sušnu, onda idem sa hidratnom kremom. Imam ove dve hidratne kreme, jedna je malo laganija, jedna je malo teža, opet zavisnosti od potreba lica, biram. I na kraju idem sa okoločnom kremom ili maskom. Ja sam u zadnje vrijeme krenula da koristim ovu Laneige maska kao za oko očiju, ali bilo šta može. Čisto je to malo ta pojačana hidratacija zbog opet tog anti-aginga. Mislim da nije loše i ja volim da ceo skincare spustim niz vrat. Ne mora baš do dekoltea, ali barem ovaj ovdje deo vrata, eto, fina je navika. Mada nekad iskreno to me baš onako mrzi zato što mi se onako sve lepi i odvratno mi je, posebno leti izbjegavam, ali je dobro kada mogu to da uradim. I to je to, ja pokušam kada ovo sve završim da budem onako budna još barem pola sata čisto da se to dobro upije i onda idem u krevet i to je to za jedno večer. Ukoliko ne radim ovaj skrab i serume i sve slično, samo operem lice, stavim hidratnu kremu i to je to, ali opet kažem, na svakih drugo, treće večer radim obavezno skrab i 1 do 2 puta nedeljno radim te serume.
E sada, ujutru je jako prosto, umijem lice istom CeraVe umivalicom i nanosim SPF kremicu. U zadnjih par nedelja sam krenula da koristim ovu SPF kremu i odlična je. SPF je 50+, što je fantastično, a uopšte nemate osjećaj da nosite SPF kremu na sebi. Ovaj bela krema potpuno postane providna na licu, to je tako lepo upije, uopšte nije teška, ne zapušava pore, idealna je, tako da je svaki dan stavljam, nebitno da li izlazim iz kuće ili sam ovdje, pošto jak je UV indeks leti. Generalno izbjegavam sunce i ne volim da se sunčam i slično, ali posebno u tom dijelu lica i vrata obavezno gledam da zaštitim lice SPF-om svaki dan. I kada stignem, na svakih otprilike 7, 10, 15 dana, zavisi kako kad, stavim i maskicu. To stavljam uveče, umjesto seruma ili bilo čega posle skraba. Obično posle skraba jer bolje upije koža masku, onda lepo stavim lepu maskicu. Probala sam razne, korejske su mi nekako najbolje, ali konkretno najviše volim ove gelaste korejske maske. Neke od njih ostaju preko cijele noći, neke se nose samo par sati, ali one su ubedljivo najbolje od svih koji sam probala. Mada su i najskuplje, da se razumemo. Mislim da su ove oko 400-500 dinara ove su maske, zato ne radim to ne znam nijako koliko često, na svakih 10-15 dana kad se setim i kad stignem, ali definitivno znači. Prosto vidim sljedeći dan kada ustanem taj zategnutost lica, hidrirano je onako divno, tako da mislim da treba uvesti barem, eto kažem, svake 2 nedelje, znači će, posebno ako ima suvu kožu. E sad, ja ne pijem bilo kakve suplemente ili kolagen, što bi trebalo, jer posle 25. godine se već usporava naglo proizvodnja kolagena u organizmu, što znači da krenete da ubrzano starite, što je prirodno i to je sve deo života, ali ukoliko mogu da smanjim tako nekim prirodnim stvarima kao što je kolagen, bi. Samo opet kažem, to je jedna od onih stvari danas, sutra i eto, stiću nekad, tako da je dobra stvar je... Dobra stvar je i piti riblje ulje, to pijem. U stvari, to pijem zbog mleka. Kada sam se porodila, imala sam veoma nizak vitamin D u organizmu, onda sam pila riblje ulje zbog toga i primetila sam opet razliku u koži, tako da ne bi bilo loše da to pijem onako redovno. E sad, iako ne pijem kolagen suplement ili slično, ja se hranim zdravo. Gledam da ribu uzimam barem 2-3 puta nedeljno. Volim da na kašiku pijem dosta vode, krećem se stvarno dosta i to sve pomaže. Mislim, posebno ako to konstantno radite par mjeseci, godinu, nebitno i duže, taj efekt se akumulira na licu i to prosto cijeloj koži, ne samo na licu se vidi to zračenje i sjaj, tako da mislim da je to jako, jako bitno za cijelo zdravlje i cijel organizam, ali eto sad pričamo o koži, pa eto za kožu. I već sam pomenula kad sam pominjala SPF, ali ja bežim od sunca. Ja nosim šešire, kačkete, kape, ne sunčam se, SPF stalno nosim. Ne samo kad idete, idem na bazen i plažu da stavim SPF. Nebitno, idem da prošetam do prodavnice, stavljam SPF i šešir, ne rizikujem. Često više imam mali SPF prah koji mogu da nanesem četkicom na lice za slučajno da zaboravim, jer desi mi se da zaboravim da nanesem pre izlaska iz kuće i onda to u kolima časkom pre nego što izađem stavim. Mislim da je zaštita od sunca i hidratacija 2 najbolje stvari koje možete uraditi za lice i da vam lice stari onako lepo. I sad zadnja stvar koju bih pomenula je genetika. Prosto protiv nekih stvari ne možete koliko god se trudili i ja, da kažem, uz malo truda mogu da imam lepu kožu, ne smeta mi ako je pipam, ako je grebem i slično. Znam ljude koji mnogo više trude se oko kože i vode računa, a lošiju kožu imaju. Prosto genetika je čudo, ne možete protiv toga. Ja, eto, imala sam blagoslov da nikada nemam problema sa licem. Čak i to kad sam bila tinejdžer, nisam imala akni, probleme s bubuljicama, izađe nekde koja, mislim, tokom ciklusa i slično, ali nisam nikada imala veliki problem sa tim. Jedini problem kad sam bila tinejdžer, koristila sam potpuno pogrešne proizvode, bili su puni alkohola, čak sam u jednom trenutku alkohol denat, trljala na tufaru po licu, mislim, to je bilo užasno i onda je naravno tu narušena kožna barijera, ali to sam sad malo ispravila, tako da stvarno, eto, da čuknem odživo, nemam problema sa licem, tako da nemojte misliti ako vi krenete da radite isto da ćete magično dobiti fantastičnu kožu ako imate neki problem. Mislim,
tu bi vam dermatolog možda bio prva stanica, ali eto možda pomognu neki od ovih savjeta. Tako da, eto s tim ne vredi se poređivati. Mislim, eto ja imam lepu kožu, ali imam suvu kosu i veliki nos. Mislim, neko ima nešto, a neko nešto, ne vredi. I to je to. Zapisala sam sve da ne bi ništa zaboravila, nadam se da nisam. Ako nešto se setim, ostavit ću dole u opisu. Ako imate neka pitanja, savjete, komentare, jedva čekam da vas čujem u komentarima, a mi se vidimo u nekom narednom videu. Ćao!